kaže da lažeš. Buni se našto, okej. Pa nisam, ja sam ušla u vezu jer sam se zaljubila, apsolutno. A te stvari koje sam iznala sam zato što, eto, nije bilo sve savršeno, zato što sam nekim drugim ljudima pričala da nije bilo tako, pa se on ispostavilo da se kosi to što se ovde predstavlja za stolom, da sam pričala sve savršeno, a nekim ljudima sa strane ne. I onda je bilo logično da obrazložim zašto neki ljudi imaju ovako mišljenje, neki da se, većina da je sve savršeno, iz tog razloga sam ja to iznala. Da, nisam pričala ljudima sa strane, te stvari, odnosno koje su mi smetale. Pa više se ovde odnosi to šastro što si pričala ti. Pa i Nenadu i ima još par ženskih osoba kojima sam pričala. Sigurno nisam planirala da započnem vezu sa devojkama, pa sam pokušavala devojkama da se opravdavam da mi nešto nije bilo okej u vezi. Da, jesi u isto vreme pričala ša u krevetu dok ste se muvali i njima pričala dok si se muvala sa ša ili si pričala Aneli druge priče? Pričala sam neke loše stvari i Aneli i Mari Malivuk pre ulaska u vezu sa ša. Mislim da sam još nekome Žani Vanje... Znači prvo si drugaricama rekla pa onda ša ili obrnu? Sad stvarno da sam prvo omilja, ali mislim da sam... Mislim da sam Nenadu prvo pričala, pa nema mi logike da sam prvo pričala Mariji Malivuk, pa Nenadu, iskreno ti kažem. Zato te i pitam. Ali svakako pre ulaska... Tvoje izlaganje je vrlo logično. Pre ulaska u vezu sam svakako tako još nekim osobama pričala o tim nekim stvarima, kao i Vanji i Žani, da nije baš sve to bilo tako, da su mene neke stvari mučile, dok još nisam ušla u vezu, kada smo sedeli na zidiću i tako, mislim, nije ni bitno gde smo sedeli, tako da ja sve te stvari nisam iznosila sada bih sebi našla neko opravdanje, nego sam se ja tim ljudima sa strane poveravala, mislim, to ispada da nisam jer sam na televiziji, ali sam zaista te stvari radila da bih videla njihovo mišljenje, njihovo viđenje toga, tih situacija o kojima sam ja njima pričala, a zaista to tad nimalo veze sa tim. A šta misliš da bi moglo da bude viđenje situacije o kojoj si ti pričala? Već nešto što si sama zaključila ili si se nadala nečemu drugačijem da će ti reći, e, ma to je top, to je ekstra, to što pričaš? Ja sam htjela da verujem da kao, ajde da ne bude sada da ja nešto crnim, da mene neke druge stvari nisu odvukle, da mislim da je to sve baš tako loše. Mislila sam da možda sad ja tripujem, da možda tu ima i udjela što se zaljubila, pa sad i odjednom o svim tim stvarima lošim razmišljam, ali kome god da sam rekla, svako je naravno normalno rekao, a naravno svima kojima sam rekla su normalni, svako je rekao da to baš nije bilo tako, da me apsolutno razumeju. Kao i Milena Kačavenda u početku kada sam je pričala, kada sam hvalila vezu, pa sam i njoj pričala da mene neke stvari muče, da ne znam da li će me čekati, gde mi je Milena rekla moraš da budeš svesna da 90% veza, mnogi misle da su u vezi, ponašaju se ovde savršeno, izađu, ne sačeka ih niko, tako da i to me malo remetilo, naravno tad sam ja mislila se najlepšo vezi i pričala se najlepše i hvalila bivšeg partnera kod Milene, to je možda dok još Sanjin bio tu baš ono sam početak, gde je to kad mi ona kaže nekako. Ja ne želim u to da verujem, ali opet s druge strane, kad čujem tako neke stvari, sve to realno, sve se to dešavalo u većini. A ti nije dovoljan razlog bila zaljubljenost u ša? Nego ti je trebalo mišljenje od drugih ljudi da bi te ljuljalo ili ne? Ako te nije poljuljala zaljubljenost, zašto bi te ljuljala tuđa mišljenja? Vidi, Marko, ja kada sam pričala sa Milenom u samom početku, kada Nenad, mislim, još uvijek nije bio tu, mene su neke stvari tipa ta njena razmišljanja, mnogi ne sačekaju, momci, partneri, kako god, oni napolju rade, ko znaš te ti da si ovde najsavršenije, ti ne znaš šta je napolju, možda te dečko ostavi već u drugom mesecu, možda te sad već ostavi, ti ne znaš, sve meni to bilo onako, bila sam nesigurna. Znači ti si zbog njihovih komentara ušla u vezu, ne zato što si se zaljubila. Nisam zbog komentara, ja sad pričam o svojim razmišljanjima, kako mi je bilo, apsolutno mi to remetilo i ljuljalo sve, ne na tad nije bio ni na mapi. U tim situacijama. Onda kada sam Nenad upoznala, naravno zaljubila sam se, nevezano od svih tih priča. E, onda sam isto razmišljala o svim tim stvarima s kojima sam pričala i sa Milenom i onom o čemu sam ja sama sa sobom razmišljala, pa sam to gledala da podelim sa nekim ljudima. Opet nisi logična. Kako Nenad nije bio ni na mapi? Nije kada sam pričala... Ako je ušao posle koliko? 7 ili 2 nedelje? Sa Milenom sam pričala... Nije bio na mapi u smislu da sam ga... Ne znam da si ušao kad sam s Milenom o Sanjinu pričala odmah. Nemam pojma.
Mislim da tad kada nije bilo. Kada si pričala sa Sanjinom i sa Milenom, ti sve najlepše pričala o Stanislavu, da. Ja znam. Da, i slala pozdrave da. Sanjinu i sve to. I poljubce i ovde od sa stola si ustajala, pozdravljala da, njega. Su me te neke... Čak i u nekom periodu nakon što je Jeste. Šao ušao. Je... I kada, je bilo, kada sam slavila a, Slavu i tada isto. Zato i pita. Kada je slala poljubce dovoljan... i pozdrave, tad smo da, zar ti nije bilo dovoljno razlog da zmuvanje nego mišljenje Milene kada vende Marka će dobro. Ja sam se na samom startu, dok nije došlo do neke konkretizacije odnosa sa Nenadom, pitala da li sam istripovala, da li sam ono sad kao zaljubila sam se sve to tako odjednom, da li je sve to vredno da ostavim nekoga sa kim sam napolju. Baš sam se dvoumila u tom startu, samo dok nije došlo do nečega konkretnijeg sa Nenadom, dok je bila faza muvanja. Pitala sam se da li sam ja poluda, da li sam stvarno zaljubila, da li mi prija pažnja, da li... Apsolutno nisam znala o čemu se radi u tim momentima. Ali sad izlažeš kao, kao da ti je treba, eto, trebala utešna nagrada da. Da bi ti nešto odradila u svom životu, za što su postojali, kako ti kažeš, realni osnovi. A to je ono što si ti ispričala što se naziva izdajom vezano za Stanislava. Opet ti kažem, ja sam stvarno u tim momentima, jesam bila zaljubljena, ne možeš sad ako se u nekog zaljubiš, prvo se pitaš je li to stvarno, je li to tvoj trip? Meni je, na primjer, to bilo pitanje, samo sebe pitala sam se ja istripovala, ja sad to trenutno kao, ja nekom bi se svidao, zaludila sam se, sedela sam ovde, non stop sa njim pričala i kao, pitala sam se samo ja istripovala, jer on meni samo, da li on meni samo ovako prija, ili tu stvarno ima nečeg više od toga. Tako da, u tim momentima stvarno nisam znala, sad nije bilo ono ko, jo, ja sam odlepila za Nenadom, apsolutno ne, ali mi je baš prijao, u tom nekom samom početku, dok nije došlo do nečeg konkretnijeg. I kada je došlo do nečeg konkretnijeg s Nenadom, kada smo stupili u vezu, opet, ja sam bila ono... Znači, ti si negde po istom šablonu se ponašala. Kad si ušla u vezu sa Ša, ti si slala posle 4 dana srca Stanislavu. Ja stvarno to ne znam. Ja... A kad si ušla u vezu sa Stanislavom, ti si išla na piće s Mensurom. To isti šablon delo. Nisam ja tada ušla u vezu sa Stanislavom. Tada smo, nismo se, mislim, ja smo se možda samo poljubili, nismo se ni poljubili, ne znam, ili jesmo, nemam pojma. To je bukvalno bio na sam start, ali ja sam išla na piće, ne iz razloga što se muvala, Marko. A šta bi, to me jako interesuje, nisam te pitao kad je bila tema, evo sad ću iskoristiti. Šta si mislila, ti Mensur bude drugarica? Meni je Mensur bio drugar, ja sam tako njega doživljavala. Kad ste se ti i Mensur ovde družili da bi napolju bili drugari? Mensur, ja sam se družila... Mensur nije tip koji će ti biti drugarica da bi rahaljine s tobom. Ja sam se družila i sa Minom i sa Mensurom. Bili smo zajedno u budžetu poslednjih možda mojih mesec dana ovde boravka. Super, i Mensur, i Mina, i ja. Ona je jedna od onih koja veruje da postoje drugari, pogotovo drugari koji su ženoholici. Ne, naravno da ne verujem u to. Ja nisam znala da je Mensur ženoholik. Ja sam se, kažem ti, družila i sa Minom i sa Mensurom ovde posljednjih mesec dana, bila sa njim u budžetu i u izolaciji sa Mensurom i kad sam izašla čula sam se sa njim, tako da sve super. Da, ali znaš šta se nameće? Nameće se to da si ti dve različite stvari, to jest ti i Mensur, da ste dve različite stvari želili. Šta je zaključak? Zaključak je da ti si se s njim dopisivala, otišla na piće. Mensur nije tip koji će ti biti muškarac, drugarica, da bira s tobom haljine i torbe. Evo, samo saslušaj me do kraja da bi ti bilo jasnije šta sam želeo i tad kad se pokrenulo, evo dobro pomenu smo. Nije neki tip da će da bira s tobom torbe i Louis Vuitton. Pa ja ga nisam gledala kakav je tip u ljubavnim odnosima, niti me je zanimalo. Da gledam da li je on ženskaroš, da li je ženoholik ili šta god. A šta si tražila s njim na piću? On se prema meni... Apsolutno. Znači ti si želela da se družiš sa Mensurom. Da popijem piće drugar iz realita. Vidi, Marko, mi smo ovde bili. On je, a kad smo ovde živeli koliko meseci, već 8,5, on niti je mene muvao. Jeste prvih nedelju dana kad sam joj rekla, znači prvih nedelju dana, od tad, znači muškarac, kad, ono, ne imam... Kad nije u vezi. Ne. Ok, ti si sa predznanjem da te on muvao u prvom periodu ovde. I da je to bilo gotovo, ništa od toga, počeli da se družimo. Jesi ti želela s Mensurom vezu, a on kres kombinaciju, pa se tu niste našli. Ja nisam želela, kakva veza, Marko? Nisam želela apsolutno nikakvu vezu sa Mensurom. Šta tražiš s Mensurom na piću? Ako nećeš ili da te jebe... Šta ljudima nije? Čekaj. Čekaj. Šta nije jasno? Gledaj da ti kažem jedno stvar. Evo, Lakić i ja kao nešto u početku bilo. Da je nakon toga bila situacija da se ti ja i da ti je tu žena, devojka, se družimo i ti, ona i ja. Opet bi bilo bolest odobrešao priče sa njim. Kao što smo se mi na Mensur i ja družili. Opet bi bilo bolest. I da, apsolutno, ostatak realitije, narednih 7 meseci, mi se svi družimo, apsolutno me nikad nisi pogledao tim očima, nisi mi davao neke signale na tu kontu. Da...
Ja ne mogu. Sad je rekla bitno, nikad je ne mogu. Ne, kažem. Da ste imali bilo kakav kontakt, da li bi bilo logično da izađeš sa Lakićem na piće i kako bi gledala to? Bilo bi prebolesno. Bilo bi prebolesno. Prije hiljadu dana na tu kontu, posle toga, apsolutno drugarski odnos. Niti muvanje s njegov, niti s moje strane. Družila se, to je, Janjuše, to je kao da se družim s Aneli i sa tobom. Da se razumijemo. Svako od nas ovdje zna kako ga gleda, ko kojim očima. Da se razumijemo. Svako zna kako te gleda, kojim očima ovdje u javniku. Žena zna kako je gledam ja očima. Jesi ti primetio nekad po mene? Staco, znaš kada te neko gleda i kojim očima? Znači ti nisi sada ne pričaš u pravu neke stvari. A što drugo nisi rekla kako te nije sramota, zoveš me u apartman, govno jedno, smrtiv džubre, ili tako nešto. Kad ti drug predloži seks, onda verovatno se šokiraš ako već i ti ne želiš. Marko, gledaj da ti kažem, ja sam do tada sa njim imala top komunikaciju, uvek gde si, šta si, kad ćeš za Beograd, za Crnu Goru. Znači, to je bukvalno sve vreme bilo tako. Gde si, drugarice, i one fore, džem i oni na baba. Znaš, kad je ovdje u Zadruzi tri bilo, kad su pozdravili moju babu. Dobro, ali ti si imala primjer Maje Marinković i Mensura i druženja. Pa nismo Maja. Imala si primjer drugih devojaka druženja s Mensurom. Nismo Maja i ja isto, molim te. Ja pričam o Mensuru. Apsolutno nismo isto. Naravno da nismo isto. Mensur neće sigurno s Majom da se uhvati da se druži i idu u šoping. S tobom isto tako. Zato što Maja neće da idu u šoping, ja sam išla na piće, nisam išla u apartman, ona išla u apartman. Ne, pitanje je Mensura. Mensur nije polu gej ili gej da se druži on s Majom i da ide na piće, ajde da budemo konkretni. Ja kad sam solo, kad imam ribu da se vidimo... Meni nije dobro, ti viče koliko hoće da preko sutra. Ja ne idem da bi pio piće. Da imaš drugaricu. Mi smo otišli najnormalnije da popijemo kuhu. Da imaš drugaricu koja te pozove u apartman. Da, to znam, brate. Znači, najnormalnije pozove da se vidimo jer je u Beogradu. Kaže, ja sam u Beogradu, tu sam, ajde da se vidimo, nismo se videli 100 godina. Ja kažem, ajde, ja sam tu, idem da radim, posle možemo da popijemo piće. Ja sam s namerom da popijem piće sa drugarom s kojim sam bila u realitiju. I kad vidiš da on naručuje flašu vina, nije naručio. Ti ne ustaješ li da im kažeš, ej, moram da žurim negde. Ma ko je naručio flašu? On je hteo, pitao je mene. Prvo, gde ćemo tamo vamo? Ajde se sklonimo negde kao... Ti nisi skontala to kao da će neko te opusti pa te nagna. Gledaj. Tako da, mi smo otišli, seli u taj restoran. Objasnit ću. Ja sam naručila sebi kafu, rekla sam vidim na svirku, on je uzeo sebi vino, čašu. Kaže, ajde ti da popiju. Kažem, ne, ne pijem vino. Popit ću kafu, idem da radim kafu vino. Samo sam hteo da te pitam, da se vratimo posle na temu. Da li si ti htela ozbiljno sa Mensurom u nameri? Ma nisam htela. Dok si sedela, dok si bila u nekom odnosu. Ja ne znam šta ja pričam španskim jezikom ili ne znam kineskim. Znači, ja sam otišla. Ali kafu. Najnormalnije da popijem kafu sa drugarom i da odem na posao da radim. Koliko još drugara si pila kafu iz realitija? Imam brdo drugara, iz realitija nisam kim. Aha, hvala. Ajde da se vrne, ajde, odgovorila si mi. Naravno da li ste izvršili vašu komunikaciju? Naravno. Od tad se nikad više nismo videli jer... Pa to je onda poeta. Jer... Ne, nego su se otpratili ostalo kada je Mensur ušao u vezu. Ne, nije. Rekla sam ti ovako. On, njemu njena veza nije smetala da je zovno u apartman. Šetala sam sa momkom, išli smo po tržnom centru i ja sam njega videla sedi s nekom devojkom, on je vidio mene. Nije se on meni javio, nisam se ja njemu javila. Zašto ako ste drugari? To je meni bilo čudno jer je sedao s devojkom. Što nisi prišla i javila? Sedaju u kafiću, mi smo šetali. Priđeš i kaš, gde si druže? Ja kad bi sutra u kafiću video da Anđelo sedi sa nekim. Ja ti sediš u kafiću, ja ti sam javio. Ali ako ti je drug u kafiću, šta je ružno da mu priđe? Marko, ja kad da vidim nekoga sa devojkom da sedi u kafiću, kada ima svoj intimu, da neću sad idem... Zove ovi fini momci sa lovi. Brate, zašto pričaš ti preko mene? Ne pričam tebi. Ti vičeš i ja ne mogu dođu do reči. Ok, sestro, izvini. Hvala te, bra. Niste, brate. Šta sam htjela da kažem? Znači, ja sam šetala najnormalnije i videla, ja kažem, u tom momentu, e, ovo je onaj drugar što sam pila piće sa njim. U tom momentu tako kažem. I ja šetam i vidim, ok, sedi, ja neću da se... A s kim si šetala tad? Sa njim. Sa Stanislavom, ok. I vidim,
drugara iz realitija. Pa mene si srela i pozdravili smo se. Ti i Stanislavu Knezu ste mene sreli. Mi smo se pozdravili, a onda ste sreli Mensura, pa se niste pozdravili. Mensur je sed... Tipa, mi smo odavili Mensur je tamo sedu u kafiću. Ja sad ulazim da ulećem, a Mensur u kafić. Ne ulaziš, a ja kad vidim Anđelević, ma! Tebe kad sam srela, mi smo išli jedno drugom u prolog. Mislim, nisam niko zdravo. Iš u susret. Ako se sećaš. Molim. Pita je kako Maju kad je videla, htjela je da pije piće, da se slika s njom i prišla je. Sedele smo u istom kafiću i ona i ja i sedela je sama. I rekao sam, što sediš sama, sedi ovdje, ona je prešla kod mene za sto. Sedela sam s drugaricom. Tako da, ne znam šta je tu nenormalno. Živjela je u zgradi pored mene, sela devojka da popije piće, čeka taksi, išla neki rođendan, odlično se sećam. Ne, ne, nebitno je, okej, ovo za Mensura, to sam hteo da te pitam. Evo sad si nam i to rekla, da se niste pozdravili. A sad ću da te pitam, je li normalno, mora da slušaš Miljana. Još jedna stvar, pre ulaska sam videla Mensura, ono kad smo ulazili si prva grupa, kad smo ulazili u studiju, dole kad smo davali intervjue, videla sam Mensura koji je došao i nije se nikome tad u tom momentu, možda se samo tebi javio. Da, meni. I ja nisam naravno htjela, ja nikada neću da priđem nekog kad vidim da se ponaša čudno, nema razloga. Sad tu kao, e šta hoćeš pred još da bude pred novinarima, da ja njega pitam, e što si ti pravi šut, boli me uvo. A što si ja ne bi pozdravio s nekim s kim sam bio u Zadruzi 3? Zato što je takva situacija, otpratio mi to, nisam znao o čemu se radi u slučaju. Zar nije glavna situacija što te zvao u apartman? Ja se pozdravljam s Janjušom, u mali izginuli nismo u gradu zitra. I tu je Mensur, dao neki intervju, i on je meni prišao gde si, šta ima, javio se on meni, onda smo ušli u reality i ponašao se kao da me ne poznaje ponovno. I apsolutno nisam htjela da se mešam, jer je sa svima takav bio. Videli ste njegovo ponašanje, imao jednog ili dva muškarca, tri ovdje, s kojima je samo bio korektan, ali izbjegavao se. Ja sam to skapirala. Ok, on je mene nahvalio lepo kad su bile nominacije. Rekao je, družio sam se sa Mijonom, Jelenom Pešić, Ivanom Šopić, one su im bile dragi, bile su normalne devojke. Ništa loše nije rekao. Niti se vraća na bilo koju temu, niti je pričao bilo o čemu. Ja kao, ok, dobro, da nije došlo to pitanje, svakako sam Nenadu rekla to pre pitanja, da nije došlo to pitanje, nisam imala potrebu sad tu da pričam. Ja sam je pitao za likove, sve iz realne. E, Mensur je mene zvao, ovo ono. Tako da, to je bilo nebulozno da dečku pravim situaciju koji se ponaša sa svima i sa drugaricama, dobrim, iz spoljnog sveta. Dobro, dobro, ne, hteo sam da te pitam šta si želela od njega, to mi je bila poenta. Idete, šta si želela tom kafom, da ti bude drugarica za kupovinu, torbi ili dozbiljna veza ili seksualna kombinacija? Najnormalnije da popijem piće kao što sam... E, lažem, pila sam sa još jednim dečkom. Kojim? Evo, sad sam se setila. Kad si rekao s drugaricom ono... Sa Orozovićem sam 100 puta sela na ručak, popila piće. To već nije bitno. To već nije bitno. Išlo čak i kad sam bila u šopingu, on je sa mnom pošao par puta. To već. Evo, sad sam se i toga setila da ne bude, da ne postoje... Dobro, to nije isto, nema što pa dobro, da kažem da ne bude posle. To je smehotres. Ovaj, onda da te pitam, da se vratimo na temu. Da li je normalno da osobi s kojom se muvaš ne znaš da li ćeš ući u vezu, jer ne znaš da li će ti odgovarati kada ga upoznaš i ispričaš najmračnije tajne svog pređašnjeg partnera, ispričaš šta voli, kako voli i sve ostalo. Da li misliš da to ljudi smatraju izdajom nekoga s kim si dojuče sedela, jela, pila i živela? Ovako, sad ću ti reći. Ne smatram da je to izdaja, jer to nije ništa strašno, to su stvari o kojima je on pričao, koje su njemu... Mijanaš, kako? Ajde nemoj da banalizujete stvari. Evo, ja ti sad najiskrenije kažem. Ako si rekla na stepenicama da je to strašno zbog njegove ćerke koja ovo gleda, zbog ovoga, brinula si o njegovoj ćerci... To njemu nije ništa strašno, čim je on pričao, ne intervjujemo o tome. Ma Mijona, njemu da nije strašno, on bi se predstavio, došao na Pink, predstavio se ko swinger majstor koji želi da uđe u elitu. Znači, jeste. Ajde se, nemoj da se lažemo. Evo, najiskrenije da kažem, to nije trebalo da kažem Nenadu, to je živa istina i to je to. Mislim, čuj, nije strašno. Za to sam odmah rekla. Možemo mi da banalizamo. Okej, nije to strašno, čovjek nikog ubio, nije uradio ništa protiv zakonito. Ali da li je normalno da se za bilo koga, ako nešto znaš i sediš, evo ja nešto da znam, evo za udruženju, za ša, i da sedimo i da jedemo i da ja ovdje sad dođem i da ja nekom tamo drugu s kojim šetam u krug ispričam...